Najavila sam na početku da ćemo da govorimo o pčelarima, o udruženju pčelara Pirotska dolina, u stvari generalno o ovoj poljoprivrednoj grani. Imam veliko zadovoljstvo da u studiju pozdravim Miloša Rančića, predsjednika udruženja. Dobro jutro, hvala na vremenu. I Nebojšu Stojkovića, član upravnog odbora, je li tako? Ispričali smo se mi pred ovo uključenje, u stvari negde oni ljudi koji se bave pčelarstvom shvataju koliko je ovo kompleksna stvar, nije to samo jedna tegla meda, dok se stigne do nje treba mnogo koraka, mnogo ulaganja, mnogo posla, je li tako? I da kažemo, je li danas baviti se pčelarstvom isplativo, jeste to ljubav, mnogo angažmana, ali koliko je to danas isplativo? Pa lepo rekao ste, treba mnogo svega. Mnogo svega. Mnogo svega, da. Ljubav, ali ljubav na prvom mestu. Jer ako bi sada uporedili da li ima opravdanje ili ne, pogotovo u ovim godinama, par godina unazad, da boga mi izvesno i par godina budućih, u pčelarstvu će nas održati samo ljubav, obzirom da od finansije je vrlo teško održati sam pčelinjak. Jeste zaista lepo, ako uđe u svet pčelarstva, verovatno pčelari dokle god može fizički da opslužuje same pčele i košnice, iz tog razloga su i uglavnom sede glave u udruženju, ima na stotinak, tako da... Ali ne mogu oni još mnogo, tako? Ne mogu, tako je, potpuno ste u pravu, mislim da generalno i sam broj pčelara opada, je to samo trend ovde kod nas u Pirotskom kraju, nego generalno u Srbiji, mislim da je veliki problem sa tim. Mladi naravno ulaze u pčelarstvo, ja smatram sebe u mlađu populaciju, kao i Nešu. Smatram da oni ulaze pre svega računicom preko biznisa, koliko je ta tegla meda, koliko može meda iz te jedne košnice, pa onda puta broj košnica i onda to je dobra lova. Međutim, to je zaista ozbiljan put da se stigne do te jedne tegle meda, kamo li nešto da bude, to kažem, isplativije. A onda na kraju u ovom trenutku sad imamo tih nekih problema oko same distribucije plasmana meda, što naravno nije samo problem naš, to je problem na svetskom nivou, tako da... Da vas pitam, eto, za vikend sajam peglane, to je u stvari bila prilika da se negde prikaže ono što Pirot tradicionalno ima, ne samo od, nije samo peglada kao gastronomski proizvod, tu je još mnogo što šta, pa smo imali i proizvođači, ste bili na sajmu i kako, da, jesam. Kako je bilo na sajmu, je li bilo berićetno? Pa u suštini jeste, bilo je divno, onda vidjeti tamo na neki način, to je bila reklama za samo pčelarstvo, nebitno ko je sve bio od kolega kao učesnik na sajmu, bitno da se i o nama nešto čuje i da se vidimo tamo, bilo nas je pet izlagača sa medom u hali, i još možda toliko van hale, tako da u suštini bilo je lepo, lepa manifestacija, već traje dugi niz godina. Nadam se da će sledeće godine biti na sajamskom prostoru, kako sam razumeo, da je ovo bila poslednja godina u hali, tako da vidit ćemo kakav će biti koncept. Sa direktorom Bratislavom smo na vezi, prosto nemamo apsolutno nigde nikakve košnice, svako ima, ko ima mogućnosti i volje da pomogne pčelarstvu, to i čini. I naravno tu ne bi izdvojio ni opštinu takođe. Mislim da imamo zaista dosta ozbiljnu pomoć od strane opštine u smislu organizacije oko odlaska na samim sajmovima. Sada se bliži sajam u Beogradu. Imamo taj sajam u Beogradu, Vranju, još jedan stade mozak i oko organizacije samog dovođenja predavača, tako da to imamo pokriveno od strane opštine, što je zaista velika stvar, jer su imam članarine takve kakve su i onda to zaista puno znači. Gospodine Stojkoviću, zbog čega ste vi ušli u pčelarstvo, koliko se dugo ovim bavite i koliko je danas u stvari, rekao smo, nije baš isplativo, pričat ćemo i o tome da te globalne prilike prilično utiču, iako mi mislimo da nije tako. Tako je. Ja sam otprilike nekih 12 godina u pčelarstvu. Krenuo sam tako što su posle mog pokojnog tasta ostale 6 košnice. Ja sam pre toga pomagao nešto njemu, ali onako više sam bio sa strane, nisam ulazio u priču kompletno. Kasnije kad se to desilo, krenuo sam s jednim mojim prijateljem koji se ponudio da mi bude mentor. I tako,
jedna godina... I niste zažaleli, je li tako? Nisam. Imao sam i problema sa alergijom i svašta nešto, ali sam eto istrajao u toj priči. Malo čas smo se dotakli, pred ovo uključenje, rekao ste, globalne prilike prilično negde remete kompletan život. Mi mislimo da samo rat u Ukrajini utiče na cenu energenata, na ovu ekonomsku krizu koja traje i nikako ne popušta, ali očigledno da utiče i na funkcionisanje i samih udruženja i utiče i na cenu meda. Na koji način? Ajde da čujemo. Apsolutno. Obzirom da ako krenemo i od tih samih energenata, to je indirektni uticaj apsolutno na sve. Tako da nama najveći troškovi konkretno u pčelarstvu su sam transport ili vožnja, odlazak do pčelinjaka. Mi u toku jedne godine imamo nekde oko 70 odlazaka u pčelinjak otprilike. Pa zavisno si na kojoj daljini je pčelinjak, tako da to su već ozbiljna ulaganja, šećer, tako da sve je zaista skupo, a pored toga i sam plasman meda. Pričali smo o tome vezano i za krovnu delegaciju, oni čine ljudi nešto oko nalaženja neke alternative, međutim to je zaista teško, globalni je problem, obzirom da se med u ovim kriznim vremenima smatra luksuznom robom. Sve je manje potražnje za tim, nije to samo, kao što rekao ste, u Srbiji, to je tako svuda. Tako da u kriznom periodu med je nešto što se koristi apsolutno nešto kad je, ne koristi se više kao preventiva nego kao lek. Što jeste problem kod svih pčelinjih proizvoda, što jeste naša obaveza kao prvo lično svakog od nas kao pčelara, a onda kao i člana udruženja, nevezano za to ko je predsjednik upravnom odboru ili samo član, svi smo mi jednaki i isti, svi imamo iste probleme, svi se sa istim stvarima susrećemo, tako da moramo jasno i glasno govoriti o tome koliko je važno da se apsolutno svi pčelinji proizvodi koriste kao preventiva i kao dodatak ishrani. Ukoliko čekamo da dođemo do toga da budemo koristili pčelinje proizvode kao lek, mislim da smo već zakasnili, ali kažem, prosto mislim da je sad ozbiljno važno izdržati ovih nekoliko godina, već koje su prošli, koje će biti, da bi mogli da se nadamo nečemu boljem, jer znamo da od pčelarstva, tačnije od samog insekta, zavisi što direktno, što je indirektno, skoro kompletan asortiman u nekom marketu, kao što je Maxi, Roda, Lidl ili bilo koji drugi. Koliko je cena meda danas? Je li to realna cena? Cena meda u Pirotu se kreće od 1000 do 1200 dinara po tegli, odnosno kilogram meda. I nije ista kao u drugim gradovima ili pa, se ta cena negde drži svuda? Otprilike jug Srbije je tako tu negde. Možda recimo u Beogradu, u Novom Sadu je za nekih 10-15% više. Tako, možda do 1200 dinara. I kako pirotski pčelari plasiraju proizvode? Sad svako individualno ili imate nekakav plan na nivou udruženja? Pa uglavnom individualno. Imali smo par akcija nešto preko udruženja, ali to su bile neke manje količine prošle godine. Uglavnom individualno. Svako ima nekak svoje tržište, svoje kupce, prijatelje, kolege, rodbinu i tako. Dodao bih samo da to još jedan od problema kod kolega koji su stariji, obzirom da mi kao mlađi samim tim je logičnije da imamo veći krug ljudi i prijatelja oko sebe. Da, i nove tehnologije doprinose tome. Između ostalog. Tako da i to je još jedan od problema kod starijih kolega, tako da zaista je teško opstati kao pčelar. Moguće je prodaja na veliko, ali su cene baš niske. Znači nekih 3 evra po kilogramu, to je stvarno. Bila je neka ideja da kažemo toj, Miloše, ispravit ćete me ako grešim, otvorena je ta kuća meda, ako se ne varam, ili kako se već zove, pa je tu trebalo u stvari veće količine da negde se otkupljuju, plasiraju dalje na tržište. Šta se s tim uradilo i dok se stiglo? Da, to je u suštini još uvek aktivna priča, nadam se da će to trajati, da se neće završiti sad u ovoj ili sljedećoj ili narednoj tamo godini. Obzirom da kažem da su problemi i oni, to je inače SPOS, krovna delegacija na nivou Srbije.
otvorena je ta kuća meda ili pogon za prikupljanje i plasman meda u Rači. Tako da, kažem, nismo u problemu samo mi pojedinci, to je prosto definitivno globalni problem i tu je cena zaista, prosto ne postoji ni otkup, jer svaki taj otkup zahteva neko lagirovanje, onda su te sve te zalihe trošak. Tako da vidjet ćemo, nadam se da će se nešto promeniti u budućnosti, a ovaj, što se tiče toga, oni su u vezi sa ljudima iz okolnih zemalja, gde onda se izvozi med na taj način kao grupna prodaja pčelara, ali zaista je problem, imaju i oni. I ne bih sad ja njih da nešto napadam, nego prosto to je činjenica da imamo svi problem sa tim, tako da valjda svi rade svoj posao kako treba. I voljela bih da ovaj razgovor u stvari bude početak jedne kontinuirane posete vaše nama i vidjet ćemo se sa sigurnošću na terenu, ali da kažemo, pčelinje društva su sada u kojoj fazi i šta bi bilo, da kažemo, negdje pogubno za predstojeću sezonu ili kako bi to sve trebalo? Na prirodu ne možemo da utičemo, vidite kakve su zime, gotovo bez snega i deca su prestala da znaju šta je sneg i da se u tom jednom danu kada pada raduju neizmerno. Šta je ono što je važno sad za pčelinje društvo i za to rano proleće, ajmo da već o tome govorimo? Za to rano proleće ili evo sad se bliži mart, februar, mart i onda mi polako sad tražimo te bluze naše gde smo ih ostavili u toku zime, obzirom i da... I pripremate se onako već psihički za ono što vas čeka. Ma svakako ima posla u pčelarstvu puno, vam pčelinjak je negde oko 70% obaveza u pčelarstvu, tako da to preko zime se radi. Ali vidit ćemo u martu, u februaru, martu, kad bude vreme dozvolilo, da vidimo šta smo zazimili i kako smo izašli iz zime. Plašim se da neće biti neki dobri rezultati, obzirom da je varoa zaista bila jako prisutna svuda u Srbiji. Da pojasnimo šta je varoa. Varoa je pčelinji krpelj, tako je, od koje se čistimo mi u februaru, tačnije vrše se tretmani pčelinjih društva u avgustu mesecu. Već posle avgusta meseca, tamo negde septembra, oktobra, novembra, počeli su da se javljaju ljudi koji su imali gubitke od same varoe, a naravno to pravo stanje koliko smo mi imali problem sa varovom vidjet ćemo marta meseca kada se budu smenjavale zimske za prolećne pčele. Tako da mislim da će to biti još jedan od problema, ali prosto sadašnje prilike i uslovi ne mogu ništa nama da kažu kako će biti situacija februar, mart, april, maj, sve to daleko. Bitno je da mi brinemo o njima i naravno one o nama. Kakve su želje negdje svih pčelara u udruženju? Ajmo da sa time zaokružimo. Pa naravno, želje su da ova godina bude što bolja. Svi se nadamo tome. Vidjet ćemo, stvarno ove klimatske promjene utiču. Svakako da je veća potrošnja hrane, pogotovo kad su ovako tople zime. Ali se nadamo da smo svi dobro pripremili društva i da će proleće krenuti kako treba. Sad vidjet ćemo, sve to zavisi od, kažem, od vremenskih prilika i pašnih prilika, ali o tom potom, tako je. Hvala vam na vremenu i prilici da malo popričamo. Ovo jeste kompleksna tema i nadam se da ćemo se sljedeći put negdje vidjeti iz proleća u pčelinjaku, pa da tamo vidimo i nadamo se bolji vremenski. Na terenu. Na terenu, da, i da ono proleće kada treba da bude tako u optimalnom roku i onako kako bi trebalo, da ne bude nestabilno i da nemamo one padove što... E toga se mi bojimo, da, zato što je blaga zima, da ne bude hladno proleće. U svakom slučaju, hvala vama na pozivu i baš mi je drago što držite ovu priču živom i mislim da tako treba i da ostane. Da tako bi trebalo, tako, jer to smo negdje konstatovali, bez pčela nema, to jest bez ovaca nema pčela, sve je to povezano, je li tako? Nema onda ni peglane, nema ni kačkavalja, nema ni mleka. Nema oprašivanja, nema voća. Nema oprašivanja, da. Pitaste kolegu za želje. Želje je da budu i ostale grane stočarstva kvalitetnije organizovane, da budu dosta jače u smislu broja grla i samih stada. Pašnjaci su nešto što u stvari održava i pčele, a i našu okolinu čistom i zdravom je održava, tako da, eto, neka bude svima sreće, bit će onda i nama.
Eto, otvorili smo još jednu temu, konstatovali da bez pašnjaka, da u stvari bez stada nema pašnjaka, a nema ni kvalitetne paše, je li tako? Tako je. Kompleksna je ovo tema, čitava je ovo nauka. Hvala još jednom i nadam se da ćete imati dobru sezonu, ali vidjet ćemo se negdje tamo s početka proleća ponovo na terenu da vidimo kakva je situacija. Hvala još jednom. Hvala vama na pozivu.